Nalazimo se ovde ispred oplodnjaka gde su sparene matice završile svoj posao u oplodnjacima gde su se oplodile, ostavile jednu određenu količinu legla i došlo je vreme, znači, da se one uzmu, da se stave, obeleže, stave se u ove transportne kaveze i da se distribuiraju do određenih kupaca. Ovde imamo jedan kavez drveni koji je, se sastoji iz tri dela, ovde tri su rupe izbušene. U jednom delu se nalazi šećerno medno testo, da, a u ova dva prostora služe da se tu matica ubaci sa druge strane i 5-6 pčela pratilja. Prilikom stizanja do određenog kupca i ove matice u određeno društvo, znači pčele u određenom društvu potraše ovu hranu i matica, pošto matice pčele prenesu njene feromone, ona izlazi na ovu rupu ovde i ušeta među pčelama dole. To traje otprilike 2-2,5 dana. Ovaj deo kaveza je parafinisan, što se ovde i vidi, i zbog toga da ne bi ovo testo, drvo ne bi upilo vlagu iz ovog testa i onda bi se ovo testo stvrdlo, tako da bi pčele teže progrizle ovo testo i duže bi matica ostala u kavezu, što nije u interesu, nego nam je interesu da što pre ona izađe i da ušeta, da kreće, da polaže jaja i da razvija novo društvo. Može, pošto ja ovo pravim sa svežim testom, nije apsolutno potrebno da se ovo testo probije sa čačkalicom ili nekim tankim eksečićom, mada može. Ako se probije, onda će još brže da se ovo testo potroši i matica će brže da izađe, da išeta u društvo. Sa druge strane imamo ove čepiće, drvene čepiće, da se, znači, zatvore tu se ubace 5-6 pčela pratilja, to ćemo videti sada, i kave se zatvori. Prilikom stizanja do određenog kupca, znači, bilo bi poželjno da se ove pčele pratilje polako, znači, odstrane iz kaveza. Znači, ovde se sa prstom se ovako to uradi i gleda se i koja pčela će da izađe, ona se pusti, mora se voditi računa da samo ne izleti matica. Zatvori se to, a postoji mogućnost da se i sa pčelama, ja nisam imao nikakvih problema, i sa pčelama pratiljama da se pusti tu i matica normalno išeta u pčelinje društvo. E sad ćemo pristupiti ovde jednom manjem oplodnjaku da vidimo kako su ove matice pronele, i tu ćemo, znači, za obeležavanje matica imamo ovu farbu, ima više načina, ima i drugi farbi, imaju da se kupe flomasteri, mada flomasteri hoće da se ona boja iskruni i ne može dugo da traje. Ova boja dosta dugo traji i teško se ona skida sa glave matice. Znači, ovde smo ovo probušili i evo imamo, za ovu godinu je ta žuta boja i njom ćemo obeležiti ove matice. Imaju i još dodatne pločice, neke opalitne pločice sa brojevima, ko hoće može i to. To malo skuplje košta, ali može i da se i to uradi. Evo ovde smo sada, imamo ovde jedan LR troramni, trodelni LR okvir. Sad ćemo mi to izvaditi i ovde ćemo da vidimo. Evo vidite. To je taj LR troramni. Evo vidite, ima tu legla. Matica je sve ovo dole zalegla. Čak ima i po negde i po dva jajeta, što znači da ona nije imala ovde dovoljno prostora da položi jaja.
Evo vidite kako je ona ovde sa ovim, ovde je bio stavljen taj matičnjak i evo ona je tu izašla, isparila se i vratila se. Dešava se da prilikom izlaska na let, na sparivanje, ona se ne vrati. To je manji broj tih slučajeva, ali se dešava. Evo, ona i ovde sve to zalegla. Sad ćemo mi nju da nađemo samo. Evo je tu. Evo vidite. Evo, ja sam nju uhvatio za krila. Evo vidite. Znači, ona je ovako se savila. Sa ovim prstom donjim ispravljam njen deo zadnji i evo ovde držim samo za ta. Znači, zadnji deo je slobodan. Ne smemo da je pritisnemo. Uzimamo sa drugi ova, dva prsta, stegnemo je gore, malo je pričvrstimo za ovu glavu i evo imamo ovde, evo vidite, to je ta boja i sasvim dovoljno da, da ovaj, ona je obeležena. Uzimamo kavez, izvadimo ovaj čep i evo gledajte sada, evo vidite ovde, samo je glavu naslonimo i ona odlazi u, u ovaj unutra. Evo je. Evo vidite kako je ona već tu unutra i sad ćemo da ubacimo jedno pet pčela. Evo vidite. Evo gledajte kako to se ubacuje. Ako neka pčela neće iz cuga da, da uđe, vi nećete ni da je pustite i ona vas neće ubosti. Hvatamo isto pčele za krila i stavimo je tu. Znači ove koje su već glavom u ćelije, evo to je gotovo. U ćelijama za hranom. Zatvorimo to i maticu moramo da sklonimo sa sunca. Evo ja imam ovde ovu kutiju, uzet ćemo drugu. Drugi ovaj kavez ćemo pripremiti. Ovo ćemo da vratimo. Op! Ovo smo vratili tu. Sad smo pokvarili stvar. To smo vratili i idemo na sljedeći. Isto, znači priča oko toga. Evo vidite isto i ovde. Ovde ima isto dosta pčela. Evo je matica. Evo je tu, vidite. Evo vidite. Eto, uhvatili smo je. Ovo stavimo na, na ovaj deo ovde. I znači ista priča kao i prethodne. Evo je tu. Okrenuli smo je i evo tu je to. Evo tu stavimo samo znači tačkicu tu i boja je tu, ovaj ne treba ništa više. Evo pogledajte. Evo ona odlazi u kave sama. Evo je. Ista priča sa pčelama to. Tu smo da to ovaj jedno pet pčela. Evo, tačno, to tako. Ovde i ona je spremna za transport. U ovim transportnim kavezima može da, da bude jedno, tri, četiri dana, ali bi bilo dobro da što pre dođe do određenog kupca i da dođe u društvo u, ko, u koje je pripremljeno za dodavanje matica. Evo, ovo se poklapa. Znači, ovaj oplodnjak
se upisuje u evidenciju da su matice uzete i ovde se posle 6 do 8 sati dodaje matičnjak, zreo matičnjak koji će da izađe za dan i po. Znači, 10. dan u odgajivačkim društvima su zreli matičnjaci. Kad se danas pokupe matice, znači, predveče se dodaju i matice izlaze preko sutra ujutru do 10 sati. Sad ćemo preći na ove veće oplodnjake četvorodelne sa normalnim ramovima. Možete završiti. Jakni delat? Da. Sad ćemo ovde uzeti matice iz normalnih četvorodelnih dvoramnih oplodnjaka. Znači, tu su matice sa normalnim ramovima. Evo imamo, znači, 1, 2, 3, 4. Tu i svaka izlazi na svoju stranu matica, znači nemaju zajedničku stranu za izlazak. Evo ovde ćemo da izvadimo, evo ih ramovi sa pčelama. Sad ćemo da potražimo maticu. Ona je sve ovo zalegla. Evo je. Evo je tu. Ovaj ram stavljamo ovako koso. Znači, evo vidite, opet ovo kako sam vam pokazao. Znači, evo tu je. Znači, zadnji deo ne smemo da stežemo da ne bi povredili njene te organe koji služe za nošenje jaja. Evo, tu smo mi. Evo, gotovo. Daj Marko jedan kavez dole. Eto tu, eto ti se. E, tako. Evo, izvučemo, znači, ovaj čep. Ubacimo maticu. Evo, ona je ušetala tu. I uzimamo pčele. Rekli smo, nemojte da zabrinjava koja uđe, koja ne uđe. I uzimamo pčele ove koje su glavom već u ćeliji. To nam je najlakše, jer ona je podigla već krila gore i neće da vas ubodu pčele. Evo, to je to. Znači, to je to. Zatvaramo i tu smo rešili problem. Kod ovih oplodnjaka mogu samo da se skupljaju matice, da se ne ubacuju pčele. S tim da se iz jednog društva izvadi jedan ram sa leglom, sa mladim pčelama, stareće, i da se stavi u hladovinu. I kad se pokupe sve matice, onda se sedne u hladovinu i pokupe se ove mlade pčele i ubacuje se u kavez. Znači, može i tako. Znači, ovde smo uzeli ovaj. To spustamo sledeći. Uzimamo sad sledeći ram. Evo vidite, vadimo to. Ona je ovde zanela oba ova okvira. Sad ćemo naći. Kod ovih je malo teže, sporije naći, jer ima dosta pčela matice, tako da
Gdje nam ode? Evo je. Evo je tu. Gledamo uvijek da je prstom okrenemo, da nam bude lakše. Evo ovako. Evo je tu. Okrenemo je lepo. Evo opet tu. Evo vidite tu. Pritisnemo je tu. Evo, gotovo. Znači, to je ta procedura. Daj Marko dole, evo kaveš. Ja. Evo, ubacimo je. Kavez. Evo je tu. Evo. Znači, to je 5-6 pčela, zavisi koliko, nije to striktno, ali ne treba više od 5 da se ovaj... I matice ne smeju da stoje na sunce, znači moraju da budu u hladu. Jer za 2 minuta ako stoji na suncu, ona će posle da ugine. Ovo vraćamo i znači za 5-6 sati stavljamo ovaj... kako se zove, matičnjake koji su zreli. Možemo i nešto ranije, jer imamo tamo ove štitnike, sad ću vam ja pokazati. Matičnjaci, znači ovako u kavez i ubace se između ovde u oplonjak u kom smo uzeli maticu, iz kojeg smo, znači, uzeli maticu. Ovdje imamo jedan školski primjer izlaska matice, znači ona je sasekla dole ovaj normalno otvor ovoga matičnjaka i normalno je išetala u ovo malo pčelinje društvo. Znači, od dana stavljanja ovih matičnjaka do ponovnog uzimanja prođe 15 dana. Tako da je tu mora biti sparena matica i da ona ostavi dovoljnu količinu legla za naredno potomstvo da bi mogle matice da ovaj nastave da radi i da živi oplodnjak. E, to bi bilo to za ovaj deo tu posla. Znači, sad ćemo tamo da vidimo ove matičnjake, njih ćemo uzeti i kasnije ja sam pokazao kako se tu ili mogu da, ako kad prođe određeno vreme kod tih matičnjaka, znači samo od ozgo se, evo ovako stavi se ta pločica, raširi se ovde malo i evo vidite, ništa ne treba da se diže gore, sve pčele to normalno se prihvati, nema nikakvih problema i to je jedna olakšavajuća okolnost. Može i da se podigne pa da se zabode uleglo, ali nema nikakvih potreba. Znači, to je ta procedura oko ovih zrelih matičnjaka. E, to je to. Ovo ćemo posle kasnije. Znači, objasnio sam sve kako se dodaju, da tamo ćemo vidjeti kako su odgojeni matičnjaci sada, pa ćemo to, znači, sa tim bi... Ovdje smo sada na jednom odgajivačkom društvu. Ovdje ćemo da vidimo te zrele matičnjake u kakvom su stanju, da vidite i to sve. Znači, oni su ishranjeni odlično i zreli su za
ubacivanje u oplodnjak. Znači, na ramu smo rekli da se ne stavljam više od 25. Sad, koliko se prihvati, tu je, ali bude oko 20-ak, neki put i više, neki put manje, ali ne stavljamo više početaka od 25. Evo, to je taj noseći ram. Evo vidite, to su odlični matičnjaci. Evo vidite kako su oni dobri. Znači, svaki ovaj početak, evo vidite, ima gore pločicu i ova pločica se skida sa sve nosače matičnjaka i ubacuje se u oplodnjake gdje smo uzeli matice, jer tu smo obeležili. Znači, posle 5-6 sati ja ću da dođem i za ove matičnjake koristimo ovaj stiropor koje izbušene su rupe ovdje i one moraju da budu u vertikalnom položaju u ovim rupama tako da stoje i pokriju se sa navlaženom ovom krpom. Od ozgo da ih sunce ne bi grejalo i sušilo. Jer hoće da se zatvori ovaj spore ove i matice mogu da uginu to. Znači, to je odgajivačko društvo koje je odgojilo ovdje. Radi te kontrole u sljedećem društvu, to je znači jedan ram za kontrolu. Znači, dodaje se i ta matica isto stiže u istom periodu kao i ove ostale matice zajedno. Znači, to bi naš bio jednostavno kraj tu. Znači, sa ovim šta sam hteo da vam kažem, to je da vam prikažem jedan tehnološki postupak od početka presađivanja do kraja. Ako sam u tome uspeo, bit ću zadovoljan sa vama.